Danas je četvrtak, 25.10.15. Ja sam krenuo kod Vlaste, tu sam u Držini. Ovo je katastrofa kako je propala. Pogledajte. Tu sam u Držini, krenuo sam kod Vlaste. Čekam odgovornog iz komunalca da odemo zajedno. Boban Tolić je odobrio da se očisti, kažu, njegovo dvorište je puno svega i svačega. Vidjet ćemo. Imam želju da nešto uradimo, pa sad ako budemo mogli, sami ne možemo ništa.